Ovo je prelistavanje danas sa predsednikom opštine Palilula Aleksandrom Jovičićem. Dobar dan. Hvala što ste tu. Tu je i naša Danijela Mladenović. Dobar dan. Retko kada zovemo predsednike opštine, ovo je sa dobrim povodom. Dakle, kada izađe iz okvira lokalne samouprave i dnevnih komunalnih opštinskih problema, ta lokalna vlast može mnogo da uradi da nam životi budu plemenitiji, pa ćemo u tom smislu danas i pričati. Ali da krenemo od ovih velikih političkih tema, jeste stigli da prelistate novine? Jes, ja sam uspeo, došao sam malo ranije. Da. I onda ste videli verovatno da je Kosovo glavna tema. I to već danima. Da, i da se mnogo priča o tome šta u stvari znači poziv na javni dijalog u Kosovu. Kako vama deluje cela ta tema sada, otvaranje te teme? Pre svega meni deluje da postoji čovjek u Srbiji, a to je predsjednik Aleksandar Vučić, koji se odgovorno ponaša prema našoj zemlji, koji je pokazao hrabrost da se velike, bolne i teške teme stave kao prioritet na listi i da konačno krenemo da rešavamo probleme koje već 20 ili 30 godina unazad niko nije imao hrabrosti da potegne. Sjetite se svih vlada od 2000. godine do 2012. godine. Svi su bolne i teške teme nekako stavljali pod tepih, nadajući se da će se same teme od sebe rešiti, nadajući se da će albanska strana odustati od svojih težnji. A neće nikada. A neće nikada. I to znamo već 50 godina unazad šta su njihove težnje. Međutim, Aleksandar Vučić kao predsjednik Srbije, čim je postao predsednik Srbije, odmah je najtežu temu izvukao iz neke tamo fioke, stavio na sto i rekao, ajde da pričamo o njoj, ajde da je rešavamo svi zajedno. I pozvao je sve ljude u Srbiji na jedan dijalog unutar naše zemlje kako bismo izašli sa nekim zajedničkim rešenjem i pred međunarodne institucije. Jer jedna glava ne može da donese konkretnu odluku. A i ne želi da donese konkretnu odluku, zato što mi sve što radimo, i vidjeli ste i u prethodnim godinama, radimo uz to da razgovaramo sa narodom, da razgovaramo i sa opozicijom ukoliko oni žele da učestvuju, da pruže ruku u tom razgovoru kako bismo rešili pitanje koje ne želimo da ostavimo generacijama koje dolaze, da im rešimo bolno pitanje, jer to je jedini način da Srbija ide napred, da Srbija se ne zaustavlja na svom evropskom putu i da nemamo hipoteku za onu mladost koja će doći u narednim godinama. E sad, konkretno, pošto i on sam često govori to kao da se o Kosovu pričaju ljudi koji nikad na Kosovu nisu kročili. To je tačno. I to je sramota i to je ogroman broj ljudi u Srbiji. To je tačno. Zato im i nekima nije stalo, a neki pričaju previše abstraktno. Vi ste bili na Kosovu, koliko znam, mnogo puta i dolaze vam deca sa Kosova. Nedavno smo bili deca sa Kosova i Metohije. Kako oni u stvari žive? Veoma teško žive, ali to je nepojamno siromaštvo. Oni su bukvalno gladni. Dakle, ima neuhranjene dece na nivou Etiopije. Da. Bukvalno tako. Pre svega strepe za svoju bezbednost. Ne samo deca, nego i odrasli ljudi, njihovi roditelji. S tim u vezi nama je izuzetno važno da krenemo u dijalog, da krenemo da rešavamo probleme, pre svega misleći na tu mladu decu, da mogu slobodno se šetaju svojim selom, svojim naseljem, svojim gradom, svojim ulicama, da mogu slobodno da izađu ispred svoje kuće i da ne strahuju da li će ih neko gađati kamenjem. A svi znamo kakva je realna situacija i koliko dole ima Albanaca i koliki je uticaj generalno i same države. Svi smo toga svesni. Zato sam ponosan što živim u Srbiji gde imamo predsednika Srbije koji rešava ovakve probleme. Pa najlakše je 4 godine ili 5 godina biti na nekoj funkciji, ne rešavati teške probleme, stavljati ih po tepih, obitavati na vlasti i baveći se samo usko stranačkim interesima. Samo da se uključim još malo u priču. Evo, recimo, Predrag Marković, istoričar, kaže, verujem da je Vučić doneo mudru državničku odluku i procenu da najskuplje srpsko pitanje ne može da rešava jedna glava. To je upravo to. To je tačno i ne može da se čeka. I ne treba da se čeka, jer što duže i što više čekamo i što smo više uljuljkani, sve je nepovoljniji položaj. Pa nama je sve gori i gore, sve je razvoj događaja. Zato smatram da treba svi da razgovaraju na tu temu i da krenemo u rešavanje više decenijskog problema koje imamo. Baš zbog te dece, baš ne samo zbog dece koje žive na teritoriji Srbije, nego generalno zbog svih nas da pokušamo da rešimo ove probleme. I zato, a znate šta me boli? Boli me kada oni koji su bili na vlasti, a sada se predstavljaju kao, po znacima navoda, neki opozicionari, oni nam govore, a ne nude nikakvo rešenje.
nikada nisu ni pokrenuli to pitanje. Samo su spuštali glavu, bavili se uskostranačkim interesima, partijskim interesima, ličnim interesima, pričali su bajke i jednostavno su rešavali neke light teme u ovoj zemlji. Niko se nije uhvatio u koštac ni sa ekonomskim reformama, ni sa problemom kao što je Kosovo i Metohija. Niko nije pokušao to da rešava, nego su gledali da budu na vlasti, pa dokle to traje, neka traje. I ostavili sve to u nasleđe i ovoj vlasti, i ovoj vladi, i predsjedniku Srbije. I šta sad? Sad mi treba 10-15 godina neodgovorno se ponašamo, pa da ostavimo nekim novim generacijama. A pitanje je da će biti u ovakvom položaju, da će biti u još gorem položaju u budućnosti. Da. Zbog toga cenim napore predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da se ta tema otvori i zaista sam ponosan što ne kalkuliše ni u političkoj popularnosti, ni u tome da li će stranka imati ovoliko ili onoliko procenata, nego jednostavno da generacije i deca koja dolaze u narednim godinama, u narednim decinima nemaju oko svoga vrata omču. Da, i to sad mnogi novine piše jutros, piše danas, piše Srpski telegraf, piše Informer, da se nešto dešava neobično u smislu da Albanci izgleda trenutno nemaju baš neku mnogo čvrstu poziciju. Informer piše da se odustalo od pokušaja ulaska u UNESCO, a da druge novine da... Trump stavio ramu. Evo, Veton Suroi kaže, njihov čovek, dakle njihov publicista, da sad, pošto je ovo Vučić rekao, Priština mora da ima novu platformu za pregovore. Da, svjesni smo činjenice da većina evropskih zemalja na neki način podržava nezavisnost Kosova. Svjesni smo činjenice i kakvo je realno stanje na terenu. Ali kada pogledate danas vladu Republike Srbije koja je stabilna, koja ima preko 50% podrške građana Srbije, kada imate predsjednika Srbije koji je dobio preko 55-56% glasova na izborima koje smo imali ove godine i kada pogledate kosovsku vladu koja ne može ni da se sastavi, ne mogu da se izaberu, imaju izuzetno velike, rekao bih, trvenja između samih partija i tako dalje. Mislim da je mudar potez krenuti u rešavanje ovog problema dok imamo snažnu, rekao bih, i vladu, dok imamo snažnu državu i u ekonomskom smislu daleko snažniju nego što je bilo u prošlosti. Dajte, ljudi, da rešavamo te stvari, jer što više budemo to, rekao bih, odugovlačili, otezali ili stavljali neki zapećak, sve će nam biti gora pozicija i nećemo moći ništa da dobro da ostavimo. Da pomognemo onom malom čoveku, u stvari, koji je dolazio. I nećemo moći da ostavimo ništa drugo, ništa dobro generacijama koje dolaze. A kao što vidite, Srbija napreduje u svakom segmentu. Srbija napreduje na evropskom putu i ekonomskim reformama, a što da ne? Zašto stvari odmah da ćemo proći najgore u tim pregovorima ili u tom dijalogu. Hajde da počnemo više da menjamo svest, da gledamo pozitivno na stvari, da ne mislimo da smo uvek žrtve nekoga ili nečega, nego da stavimo teške teme na sto, da se borimo, da izvučemo maksimum iz toga, ali da naravno ne idemo ni ispod nekog minimuma, to jest da ne idemo na svoju štetu. Rekao je patrijarh, pokloniti se ne sme, a razgovarati se mora. Naravno. Ali s druge strane čujete, na primjer, Jankovića, koji odmah u startu govori kako pregovori nemaju nikakvog smisla, a izvini prijatelju, a šta si ti do sad uradio za ovu državu? Osim toga što u tom stanu se neko ubio na ovaj ili onaj način, da ne sad otvaramo tu temu, šta si uradio za Srbiju, šta si uradio za naš narod, šta ste uradili od 2000. do 2012. godine, da ste rešili, pa u vaše vreme je i priznata nezavisnost Kosova, u vaše vreme smo izgubili sve poluge vlasti na Kosovu i Metohiji, u vaše vreme su ubijali naš narod dole, danas mi to želimo da rešavamo, danas mi to želimo da rešavamo po cenu toga da se izgube bilo koji izbori. Nisu izbori ispred života, nisu izbori ispred te dece iz gore koje su posetile opštinu Palilu, nisu izbori ispred toga da se ostavi još gora situacija, još gori položaj za generacije koje dolaze. Da. Zato smatram da treba da pozdravimo odluku predsjednika Srbije i da krenemo u rešavanje tog problema. Dosta problema treba da se rešava. Između ostalog, Blic piše da zbog zastarelosti nema odgovornosti nastavnika za smrt malog Alekse. Niko neće odgovarati. To je slučaj koji se dogodio pre dosta godina. Da, i on i njegovi roditelji su apelovali, alarmirali, žalili se na maltretiranje koje je preživljavao i zbog kojeg se na kraju ubio. I slučaj je zastareo.
A svi znamo za taj slučaj. Kako je mogla zastari nešto za što svi u zemlji znaju? Kakav je vaš komentar na to? To je teško pitanje. 2011. godine, koliko znamo, se desio taj slučaj. Tek 2014. ili 2015. godine se pokrenuo slučaj kad je predsednik vlade u to vreme, znači, postao Aleksandar Vučić. Međutim, smatram da sudstvo treba da radi ažurnije i da ovakve stvari ne smeju da se dešavaju. Ono što mi treba da radimo kao gradske opštine, kao lokalne samouprave, kao grad Beograd, kao država, to jeste da se bavimo i preventivom, a ne uvek posledicama. Jutro sam govorio o tome, a to je da imamo pokrivena školska dvorišta video nadzorom. Ne samo video nadzorom gde će da posmatra šta se dešava u školskim dvorištima domar, nego policija. Policija je ta koja treba, jeli, da na neki način preventivno se bavi, sad ću vam objasniti, da se bavi tim problemom, i zbog toga to želim da naglasim, da smo mi dobili snažnu podršku Ministarstva unutrašnjih poslova i ministra unutrašnjih poslova Nebojše Stefanovića, to je da smo u svih 17 osnovnih škola na teritoriji naše opštine ugradili savremeni video nadzor koji je toliko daleko odmakao u tehnici da sam prepoznaje napete i teške situacije, alarmira policiji, gde policija prati u monitoring centru šta se dešava u našim školskim dvorištima. Između ostalog, od septembra kreće i edukacija, je li tako? Jeste. Znači, već sad imamo manju stopu kriminaliteta u školskim dvorištima, manje se prodaje, preprodaje, ili kako se to već kaže, narkotici u okviru školskih dvorišta ili u samoj toj oblasti. To je strašno i mi se protiv toga borimo i to je već dalo rezultate. Dakle, sve škole su pod vidom, sve ih sad vidite. Osnovnih škola. Znači, monitoring centar za škole koje se nalaze na desnoj obali su u Beloj kući, a u policijskoj stanici Borča za sve škole koje se nalaze na levoj obali. Tu su pokrivene škole u Padinskoj Skeli, Ovča, Borča, Koteš, Krnjača, znači, kompletno sva naselja. I ne samo, samo i ako dođe slučajno do nekog problema ili do nekog nasilja ili bilo čega, veoma lako ćete utvrditi ko je kriv, znači, nećemo doći u situaciju da se ne zna ko je počinio neko delo, tako da predlažem svima da krenu tim putem. Tema to jeste da se pre svega fizički, tehnički obezbedimo, ali to nije sve. Da bismo krenuli u rešavanje ovakvih problema i da bismo ovakve teme konačno zaboravili, vreme je da krenemo i u preventivu, a to jeste u edukaciju. Edukaciju i roditelja, edukaciju i dece, da bismo za 10-15 godina sazreli kao društvo, mogu tako reći. Međutim, ovakve stvari se dešavaju svuda u svetu, međutim, ono što je važno, važno je u kojoj meri se ovakve stvari dešavaju. Mi od septembra krećemo edukaciju kako da prepoznate promenu ponašanja kod svoje dece, kako da izgledite taj bolji odnos da će vam se deca poveravati, da li im je neko prišao u školskom dvorištu i ponudio im neke narkotike ili nešto slično. Takođe će policija imati svoju ulogu da će držati predavanje kako da prepoznate nekoga nasilnika, dilera ili tako dalje. To je predviđeno za decu četvrtog, čini mi se, i šestog razreda. Tako je, takođe i bezbednost saobraćaja je tu koja nam je uvek negde kao glavna tema. To pripremamo i to ne košta mnogo. To ne košta mnogo, a daje prevelike rezultate, i ono što ja volim da kažem, ti rezultati se ne mere kvantitativno. Kao, na primjer, koliko ste asfaltirali ulice ili koliko ste zamenili i uredili ulaza, to se meri time da se nešto ne dešava i da imamo manji broj. Tako. Znači, da u nekoj narednoj statistici, kada dobijemo tu analizu iz policije, nemamo 15 ili 20 krivičnih dela ili pokušaja razbojništva, nego da imamo 2, 3 ili da ih uopšte nemamo. To nam je cilj i to sve radimo u saradnji sa službama za socijalni rad, sa policijom, sa direktorima svih osnovnih škola na teritoriji naše opštine i, naravno, opština koja je nosilac čitavog projekta. Opština je dosta toga uradila, ali ono što nas zanima jeste kakvi su planovi. Ono što mi želimo, a to je da nastavimo politiku razvoja naše opštine, koliko možemo, shodno i novcu koji imamo i ingerencijama, nastavit ćemo sa asfaltiranjem ulica. Već 15. ili 20. augusta krećemo asfaltiranje 32 ulice na teritoriji opštine Palilula koje nemaju asfalt. Takođe, početi znači rekonstrukciju doma zdravlja u Kotežu, to je konačno, to je više decenijski problem. Počećemo, takođe želim da se izvinim građanima Borče u svoje lično ime i u ime grada Beograda, ako tako mogu da kažem, što kasnimo sa izgradnjom doma zdravlja Borča. Došlo je do malih problema u vidu imovine, a znate kako to ide kada neka imovina koja treba se reši na toj parceli zemljišta je već 20 godina u sporu. Međutim, mislim da smo na korak i da to rešimo i da već u martu, aprilu, možda čak posle izbora, da ne bi neko rekao da smo to baš krenuli da radimo pre izbora, krenemo u izgradnju jednog savremenog, modernog doma zdravlja koji će dati odgovore na sva pitanja da naš
naši građani više neće morati da idu preko mosta za neke intervencije. Ne samo u Knez Danilovu, to će biti poput nekog polukliničkog centra. Znači imaćete i kardiovaskularno deljenje, i rengene, magnet, sve. Ne, Borča ima protekcije, predsednik iz Borče. Znači da će Borča imati jedan modern, rekao bih, zdravstveni kompleks od 4000 kvadrata koji će dati odgovor na sva pitanja, naravno, zdravstvene prirode naših građana, ali to nije ni čudo, obzirom da Borča ima preko 100.000 stanovnika, a jedan Čačak ima 100.000 stanovnika. Što znači da smo mi već grad, to više nije naselje. A da probate da organizujete da to bude neka vrsta i urgentnog centra za levu obalu Dunava. Biće hitna pomoć, naravno, imat ćemo hitnu pomoć u okviru tog doma zdravlja. Koronarnu jedinicu, šta god tačno, da može da pomogne. Na čitavom tom potezu svih naselja, tačno, ako pozovete hitnu pomoć, brže će, naravno, stići, imat ćemo tu vozila koja će biti opremljena, što znači da će nam i statistika spasavanja života biti veća. To je sve ono što radimo i hvala gradu Beogradu, međutim, mala kritika za sve nas, ja je prihvatam što kasnimo. To je trebalo već da otpočne, međutim, pojavio se jedan problem na jednoj parceli, a pošto želimo da radimo sve, naravno, u skladu sa zakonom, moramo da sačekamo se taj problem. Da, šta ste uradili s obzirom da ste samo godinu dana na vlasti, prošlog meseca je bilo godinu dana. Tačno, evo, ja bih najavio... Jeste dalje najmlađi predsednik? Nisam se bavio tom statistikom, u Beogradu sigurno jesam. Ali ono što je važno, mi smo prošle godine otpočeli taj projekat, nastavljamo ove godine. Svaki đak prvak na teritoriji naše opštine. Po analizi koju imamo negde oko 1850 ili 1800 đaka prvaka ćemo imati 1. septembra. Nemojte da kupujete sveske, olovke, pernice, rančeve, osim naravno ako ne želite ili vam se naši ne sviđa, ali bit će izuzetno kvalitetni. To za prvake. Svaki đak prvak će dobiti, znači, školsku torbu ili ranac, kako se već kaže, sveske, olovke, pernice, bojice, sve ono što je neophodno da im ulepšamo taj dan, da im ostaje u pamćenju, da je gradska opština, da je država jednostavno brinula o njima, jer to je početak njihovog jednog, da kažem, školskog života, što će od njih napraviti ljude. A ono što mi želimo u tom njihovom odrastanju i tih njihovih 8 godina školovanja, a to je da budu bezbedni, da imaju edukaciju, da imaju pripremnu nastavu, kao što su sad imali osmaci za prijemni ispit i sve ono. A naravno da najbolji dobiju i tablet računare i putovanje na krv što su dobili ove godine Vukovci i đaci generacije. To sve želimo da zadržimo i da unapredimo u budućnosti ukoliko je moguće. Takođe, ne bih zaboravio za one najmlađe. Mi i dalje imamo akciju besplatnih bebi kolica za sve novorođene bebe na teritoriji naše opštine. U ovom trenutku imamo 619 prijava. Međutim, očekujemo da negde do 1200 beba dobijemo. Hoće biti para za sva ta kolica? Mi smo već obezbedili para i već je to sve u toku. Mi smo već podijelili 619 kolica. A hoće isti model da dobije predsednikovo dete? Isti model kolica? Pretpostavljam da hoće. Da. Ali nije zbog predsednika ta akcija pokrenuta. Znam da nije počela je pre. Počela je pre nego što se znalo. Dobro. Kulturno leto na Paliluli je bio neposredan povod da ovo prelistavanje zakažemo u ovom formi. U ovoj formi je sa ovim gostom, zato što će neki od ponajboljih kulturnih programa koje Srbija u ovom trenutku ima biti ili potpuno besplatno ili skoro besplatno na Paliluli. Šta će se gde dešavati? Potpuno besplatno, da vas odmah ispravim. Mi smo osmislili tačno projekat Kulturno leto na Paliluli. Imamo letnju scenu u ustanovi kulture Vlada Divljan, a određeni deo programa će se održavati na Tašmajdanskom parku. Naime, mi ćemo imati gotovo čitavog avgusta od 1. do 31. predstave, pozorišne predstave koje su potpuno besplatne za naše sugrađane, zatim koncerte poznatih izvođača, večeri klasične muzike. Ne možemo da pomenemo samo neka imena ili neke naravno, nazive evo, predstave? Ja ću na programu manifestacije su predstave Milunka Savić, zatim gospođa ministarka, zatim kabare Gorana Sultanovića, Ja pevam svoj bluz i niz drugih predstava. Od koncerta izvajamo koncert grupe Legende, Vlatka Stefanovskog, Dejana Cukića, Blaže Kljunova, Galije, Đorđa Davida. Takođe, za otvaranje 31. augusta u 20.30 uveče na letnjoj sceni ustanove kulture Vlada Divljan imat ćemo predstavu Slačenje, gde su Jelica Sretenović i Kaja Žugić kao glavne uloge. Tako da, to je nešto što očekuje naše građane na teritoriji naše opštine mesec dana. To smo uradili iz prostog razloga i potpuno je besplatno. Znamo da neko nema novca da ode na letovanje ili da posećuje sve predstave i manifestacije koje se dešavaju na nivou grada Beograda. Zbog toga smo sve to privukli na našu opštinu. Samim tim želimo da pošaljemo poruku da ustanova kulture Vlada Divljan je poput SKC-a, poput Doma omladine, zaista jedno lepo mesto, prelepo mesto, moderno mesto koje može da vrati taj stari sjaj koji je možda imala pre nekoliko godina. Čini se da ste ove godine prvi put tako ozbiljno organizovali
kulturno leto. Evo i da prokažemo program, to je iz dana u dan. To je program i zaboravio sam da kažem za... Imate na sajtu opštine, inače, na ulazu. Tačno, ali za karte svakog radnog dana od 12 časova do 20 časova na blagajni centra ustanove kulture Vlada Divljan možete podići karte. Čuo sam da su juče bile gužve. Tačno, juče su bile gužve i kolone i redovi. Znači, ne mora to bude tačno 12, nek se malo ljudi promješaju, rasporede, neko ne dođe u 4, neko u 15 do 8, neko u 12, da preuzmu karte, naravno da biraju koju će predstavu da gledaju. Letnja je scena u pitanju, znači na otvorenom, adaptirali smo prostor, imamo binu, imamo mesta za sedenje, tako da ja pozivam građane Pavle da se sa nama druže ovih mesec dana i da na neki način pokažemo tu pažnju koja je potekla od opštine Palilu. Lepo će biti. Mi posle prelistavanja, odmah posle prelistavanja, pogledamo karte za otvaranje ovog kulturnog leta na Paliluli. Šta biste najviše voleli? Samo neformalno, potpuno, nek bude poruka onako iz srca, a ne politička. Šta biste najviše voleli da uradite na Paliluli? Šta je Paliluli najpotrebnije u ovom trenutku? Ako bi to mogla bude jedna stvar, šta bi bilo? Teško pitanje. Ravnomeran razvoj opštine. Možda je to politički odgovor da ne bi sada neko rekao ko živi u centralnom delu, a zašto baš... A šta je to konkretno? Može da bude profesorska kolonija ista kao Padinska skela? Konkretno. Odnosno, obrnuto. Može, ali za sad veoma teško. Ono što je rak rana, i tu pozivam sve, pozivam i grad Beograd, pozivam sve. Ne volim kad nešto ide sporo, ne volim kad nešto ide traljavo. Ajmo ljudi da radimo brzo i da odgovaramo na probleme građana. Kanalizacija na levoj obali, dom zdravlja u Borči, Ada Huja sa desne strane. Imamo toliko problema, opština nema ingerencije da ih rešava, čak ako odlučim i da ih kršim, nemam dovoljno novca da ih rešavam. Moramo svi zajedno da krenemo da rešavamo probleme, život ne sme da čeka. Sve je u redu i šta će biti sa sankcijama prema Rusiji, sve to je nešto abstraktno. Dajte ono što čini život, ono što čini i ponedeljak, i utorak, i sredu, i četvrtak, i petak, i subotu, i nedelju, a to jeste život na terenu. Ja sam svaki dan na terenu, zato se nerviram. I šta kažu građani, šta njima najviše smeta? Šta bi oni najviše vole? Ne znam šta najviše vole. Ovog leta Palilula je hit, leva obala je hit zbog otvaranja ovih novih bazena privatnih silnika koji su postali kao prave oaze. Između ostalog, videla sam jedan i bila sam šokirana. Jeste, da, da, to je kao na nivou Las Vegasa. Znači, bila sam na jednom i videla... Ali kada biste hteli kao opština ili kao grad da otvorite neki javni bazen, onda kad uđete u papirologiju i birokratiju, onda razmislite da li ovo treba ošto ulaziti. Malo sam ljut, moram reći, zato što ne smemo se prepletati, ne smemo uvek odgovarati, nije moja ingerencija, jer dok pohvatam čija ingerencija, prođe mandat, a neko će posle da me kazni, ne mene, nego sve nas, zašto nešto nismo uradili. Zato povlačim da je kanalizacija veoma važna, da krenemo u Braće Marić. Evo, već preliminarno mogu da najavim da 1. augusta krećemo sa kopanjem i provođenjem cevi u naselju Braće Marić u Krnjači, ali isto tako i Dom zdravlja ne sme 2 godine da kasni, jer i još jedan put se izvinjavam građanima Borče, ne sme da kasni, nema opravdanja i moramo što pre da krenemo to da rešimo. Čini mi se da je ipak Dom zdravlja u Borči najveća želja. Vidim. To je najveća potreba, možda nije želja, to je najveća potreba, a želje su nešto drugo. Umeđu vremenu uživajte u kulturnom letu na Paliluli, bez obzira na to da li na Paliluli živite, ali poželjno bi bilo dakle, da oni koji su sa te opštine na kojoj nije bilo decenijama nikakvih kulturnih sadržaja konačno nešto imaju i da ne bude ono žal za bioskopom Slavica na Karaburmi jedino sećanje na kulturu na Paliluli. Može i bolje. Vidjet ćemo ovog leta. Aleksandar Jovičić, predsednik opštine Palilula, bio naš gost. Mnogo hvala. Hvala. I naša Danijela Mladenović. Sva naša prelistavanja na YouTube kanalu Studija B.